Mladenovo sveto mesto! Mladenovo sveto mesto! Obijanja vrlo često! Obijanja vrlo često! U njemu su svi ludaci! U njemu su svi ludaci! Popit ćete svi po faci! Popit ćete svi po faci! Pensi, neće ti javiš, a? Marš! Samo mi nije jasno kako može se cimaš s njom, brate, Kevin. Tebe boli kurac to. O, jako opušteno. To nije tvoja stvar, brate, ne seri. Stani! Šta hoćeš? Šta je bilo? Šta je bilo, brate? U stranju sam, kapiraš, smaraju me mnogo ljudi, razumeš? Aj, Luka! Aj, si normalan? Vistene, dođi vamo! Dođi vamo! Nego se čuo šta je Kristijan radio. Snimao Stefanu kako mu puši. Kaže, snimao bi pun gas, brate, ali samo je 5 minuta izdržao telefon. Pa isto da veriš da sad ima više stotina, možda i 1000 ljudi, dakle oni u ovim trenucima pokušavaju da razbiju stakla. Stani, Stefana! Što ti mu slomio nog, majmune?